Hinduizam je pričinio veliku štetu. Indijci, premda su uman narod i ne zadovoljavaju se onim zemaljskim vidljivim i premda imaju veliko srce, bave se tobožnjom filozofijom, prelestima i magijom. Svojim teorijama zaluđuju Evropejce. I pogledajte, dok su im vođe kao bikovi, neki ljudi u Indiji umiru od gladi. Dolazili su i ovde u Grčku i obmanjivali ljude nirvanom, dembelstvom, reinkarnacijom. Između ostalog, u svojim knjigama koriste i delove iz Svetog pisma, dobrotoljublja, svetih otaca i tako privlače ljude. Kada bi nekadašnji pravoslavci poverovali u hinduističke teorije, a sada šta da kaže neko kada i pojedini ispravni ljudi podržavaju takve gluposti i daju tim ljudima novac? Hinduizam je pričinio veliku štetu. Starče, da li postoji Indijci koji su pravoslavni hrišćani? Veoma malo. Ostala ih je nekolicina iz crkve koju je osnovao sveti apostol Toma, ali su je i oni napustili. Neki su postali katolici, neki protestanti. Danas tamo pravoslavne možeš na prste da izbrojiš. Ono što druge religije ili lažne religije predstavljaju kao čuda, nema nikakve veze sa čudima naše vere. Hristos od nas traži prilježnost, on traži da ga volimo jer je sve silan. Da je hteo, mogao je da učini neko čudo i da odjednom čitav svet poveruje u njega. Međutim, na taj način bi sputao čovekovu slobodu. Zbog toga kaže, blaženi koji ne videše, a verovaše. Pravoslavlje ima čuda i božansku blagodat. Hinduizam ima magiju i filosofiju. Čudo je zamenjeno magijom, a božanska blagodat filosofijom. Đavo guruima, magovima i njima sličan daje moć, jer mu oni daju prava nad sobom. Tako mogu da čine neka lažna čuda, a oni koji gledaju im se dive. Od trenutka kada čovjek vidi da onaj ko tvori takva čuda uopšte nije blizak Hristu, treba da uvidi da je sve što on čini obmana đavola, koji nikada ne zna da kaže istinu, već uvek laže i zaluđuje stvorenja Božja. Ljudi koji imaju dobro nastrojenje, pošto su prethodno malo upoznali pravoslavlje, zamisle se jer vide da život magova nije čist. Zbunjeni su jer u pravoslavlju nalaze čist život i uzvišenost. Nalaze svete ljude koji tvore istinska čuda. Dobrota u pravoslavlju jeste preizlivanje čovekove ljubavi prema Bogu i prema bližnjima. Svaka druga dobrota, prisutna kod inoslanih, prelašćenih i njima sličnih, nema duhovnu osnovu u Hristu, već mora da ima neku dobru ljudsku osnovu. Čovjek koji živi valjano pravoslavnim životom ima smirenje, ljubav, sav se daje bližnjima i žrtvuje se. I podvig, i post, i bdenje koje vrši, opet vrši iz ljubavi prema Bogu, a ne da bi osjetio nekako zadovoljstvo. Hristos je došao u sve da bi se raspeo iz ljubavi prema svome stvorenju. Najpre se raspeo, a potom je vaskrsao. Jeftino je da čovjek traži duhovne darove, drugo ako mu Hristos daje da okusi nebesku sladost, dok oni koji se bave primera radi hinduističkom filosofijom, jogom i tome sličnim, gledaju da dospeju jedno lažno duhovno stanje, u ekstazu, da osjete neko zadovoljstvo ili da budu viši od ostalih, a ne interesuju se za svoje bližnje. Recimo da se neki hinduista nalazi na morskoj obali i bavi se meditacijom. Ako su to vreme neko nađe opasnosti u moru i traži pomoć, hinduista će ostati krajnje ravnodušan, ne mičući se sa svog mesta, da se ne bi lišio zadovoljstva koje osjeća. A ako bi se na tom mestu našao jedan pravoslavni monah koji se bavi Isusovom molitvom, ostavio bi brojanicu i skočio bi u more da spase čoveka.